Gospodine Kuzmanović, ono o čemu smo govorili je konačno došlo. Dakle, posle ove četiri utakmice, peta u kojoj u stvari Radnički treba da pokaže ono svoje pravo lice. Bilans u ove četiri utakmice je relativno dobar, ali će biti potvrđen ukoliko se napravi pozitivan rezultat u Mrštanu. Pa da, slažem se, svaka utakmica je na svoj način važna, svaka donosi tri boda, tako da i ove utakmice koje smo odigrali, ostvarili smo ono zašto smo igrali, a to je da osvojimo bodove. Imali smo taj kiks na neugodnom terenu, nismo jedini u Negotinu. Normalno, da bi postigli neke više ciljeve, moramo da donosimo bodove i sa strane i evo nam prilika sada u Mrštanu protiv jedne ekipe koji je ovako jak i dobar domaćin, pokažemo da s pravom pretendujemo na visoki plasman. Upravo to je ovo što sam rekao, u stvari ima za pozadinu upravo taj jedan utisak, a to je da je ekipa Moravca jedan od kandidata za prvo mesto i sad bi trebalo da pokažemo kako možemo da igramo protiv tih, da tako kažem, ravnih nama, ako je to tako. Pa da, mislim da ponavljam još jednom, osvajanje bodova i na strani je imperativ ako se želi visoki plasman, tako da mi ne biramo utakmice i ne bi trebalo da biramo utakmice bilo ko da je u pitanju. Normalno u kući gledamo da dobijemo, na strani isto tako gledamo da ostvarimo najbolji rezultat u trenutku koji možemo da ostvarimo i očekujemo da, da odigramo jednu dobru, čvrstu takmičarsku utakmicu. Mislim da u ovim prethodnim utakmicama nije bilo dovoljno tog nekog takmičarskog žara i da je utisak jedan osim bodova i koje smo ostvarili, da sigurno da ova ekipa može više. Radimo iz nedelju u nedelju na tom segmentu igre, apsolutno, znači stalno ponavljam igračima da bit će i ružnih utakmica, bit će i utakmica koje će se dobiti prosto na srce i na želju i mi to moramo da pokažemo. Nismo, ponavljam, još nemo pokazali. Čini se da je prilika nedelja za to da se pokaže energija i srce. Apsolutno. Znanje nije sporno, ali je potrebno u stvari ta neka energija koju do sada nismo videli u onoj formi koju očekujemo, koja je bila neophodna. Pa kažu tamo neki stručnjaci i evropski i uopšte kad se govori malo i o teretisanjem, oni kažu kada bi birali ekipu sa žarom, sa željom, takmičarsku ekipu, uvek bi izabrali onu u odnosu na ekipu sa talentom. Talent bez žara, bez borbe, bez volje i takmičarskog jednog naboja apsolutno ništa ne znači. Samo na sve to, ako se dodaje još talent, onda razdvaja najbolju ekipu od prosečnih ekipa. Međutim, sam talent ništa ne znači i ne može donositi rezultate i tako dalje. Mislim da ova ekipa ima svoj određeni kvalitet i u kombinaciji sa malo više tog nekog takmičarskog naboja, možda su i ekipe koji smo igrali, možda su i uticale na to, apsolutno nije opravdanje ni za šta. Ne bi želeo ni da se nešto posebno mnogo pravdamo, jer nemamo razloga za to. Mi smo osvojili 9 bodova iz 4 utakmice i to je neki ritam, ajde da kažemo, koji možda obezbeđuje visoki plasman, ali ja opet tradicionalno poslednje 3-4 godine sam navikao na mnogo više i nisam zadovoljan sa ovim. Osim što znamo kakva će nas atmosfera tamo sačekati i atmosfera pritiska, i da ne dodajem još po nešto, ja se plašim i nekih vanfudbalskih stvari, ali nadam se da ih neće biti. Šta vi što stiče onog fudbalskog znate, odnosno kakve ste informacije prikupili o ekipi? Pa ekipa koja je dosta onako ustaljena, da kažemo, imaju i oni problema, neki par problema sa nekim povredama, ali ustaljena jedna ekipa koja već godinama iskusno jeste skupljeni, iskusni, onako kažemo, ti vuci. Normalno mislim da ni jedna ekipa ne igra svoj najbolji fudbal još uvek u ovom periodu.
Očekujemo, eto, tradicionalno jedan ovaj nezgodan teren, ali kažem opet i na takvim terenima moraju da se osvajaju bodovi, tako da prosto očekujem da uđemo i da pokažemo da smo bolji od Moravca. Kakva je situacija u našim redovima? Pa uglavnom svi igrači osim Đunića su u treningu, on ima probleme i bit će sigurno odvojen najmanje nekoliko nedelja od terena, ali kažem opet koga nema, bez njega se mora i može, i neki drugi igrači će pokušati da iskoriste tu šansu.